Šta je to najbolji terenski auto za poljoprivrednika, za čoveka, radnika, vrednog seljaka? Svi već znaju za Peka Stanojevića iz Kamenova i njegov projekat da od Porsche Cayenne napravi pravi terenski auto, pogodan za njive, i to je izazvalo veliku pažnju, ali to je naravno urađeno više kao atrakcija. Mi smo i to prikazali kao atrakciju da može u realnosti, ono što je problem i zbog čega... Naravno, Porsche otpada u priči o terenskom vozilu za većinu poljoprivrednika, za nekog će biti dobar, su delovi ili marije isključivo. Cena motora, čak i vešanje, na primjer vazdušnih jastuka, čak i menjača, to je sve prihvatljivo, i motora i menjača, i tog prilagođenog vešanja, to je sve ima smisla, jer u suštini ovaj auto je zapravo Volkswagen Touareg, i koji pogotovo u tom godištu, kad je malo stariji, nema neke mnogo skupe delove. Recimo, možda nađete vazdušni jastuk za 150 evra, nije to ništa specijalno, skoro kao neki amortizer, ali problem je što je sve što nije limarija preskupo. U teoriji jedan far možda košta kao nov do 7000 evra, tako nešto, kao polovan reda veličine 1000 evra, tako da to nema smisla, jer u terenu ono što će osnovno se dogodi, imate da mu pokršite limariju. Ali, dakle, šta ima smisla? Kao što smo rekli, a mala digresija, Peko zapravo vrlo često od nekoliko terenaca napravi jedan, i njegovo mehaničko umeće je neverovatno. Kod njega uvek imate gomilu nekih rastornih automobila i on od svakog uzme ono što je najbolje. Recimo, iznenadilost je kada smo kod njega videli jednu Alfu Romeo, što je nespojivo s terenskom vožnjom, gde to nađe. Međutim, Peko kaže da je od tog auta jedino dobro 1.9 GTI Fiatov motor, sve ostalo se odbacuje, ali recimo on taj motor Fiatov ugrađuje u neke terence. Nema granice, recimo motor može da bude iz jednog auta, menjač iz nekog drugog, vešanje napravi sam, ali hajde sve to, nego često i napravi diferencijal, što je važno za svakog terenca. Kada pričamo o terenskim vozilima, ono što je ključno je da to bude jeftino. Naprimjer, Vitara do 2005. godišta se pokazala kao dobra, osim što ima jednu manu, a to je slab diferencijal. Ono što bi radila cela industrija, a kod nas nažalost mnogi to te industrije nema, što je smešno, a to je osmislio diferencijal, to radi Peko sam. Ovo je mladi čovek koji je inače i diplomirani inženjer sa svojim timom. Verovali ili ne, on pravi diferencijale, tako je, ovo što vidite, to je diferencijal koji ide na Vitaru, mada može i na neko drugo vozilo, i koje sam on lično napravio za pravi džip. Ono što je važno je diferencijal, jer to razlikuje terenca od gradskog automobila, kada ga uvalite u blato, kako će da proklizava i kako će da se ponaša. Inače, ovaj Vitarin diferencijal koji je slomljen je sa poljoprivrednog vozila, odnosno džipa, koji je korišćen za poljoprivredni obilazak polja, ne za neke trke ili tako nešto, a vidite gde se slomio diferencijal. Međutim, taj slab diferencijal je jedna od retkih mana koje su Suzuki Vitara, inače dobar auto, naravno ti ta starija godišta, ima. A posle mnogobrojnih i uzaludnih pokušaja da od Vitarinog fabričkog kućišta ovog ovde napravimo diferencijal koji radi posao u terenskoj vožnji, mi smo odustali i prešli na nešto iz svoje proizvodnje. Konkretno, napravili smo kućište drugo, sa drugim nosačima, sa drugim ojačanim ležajima, sa drugim kačenjima polosovina i pre svega mnogo jače od fabričkog Vitarinog kućišta. Evo šta se dešava, znači sa tim kućištima raspadnu se bilo gde, znači ovde sad recimo konkretan slučaj ovde, desi se da pukne i od ove polosovine da se odvoji, desi se da pukne samo kućište pri udarcu u kamen. Mnogo tih nekih lomova se dešavaju na tim diferencijalima, dok recimo na ovom kojem smo mi napravili, ovo je rađeno po Kalminijevom setu, prekopiran je Kalminijev set i napravljeno u našoj proizvodnji. Nikada do sada se nije desilo i opet pričam, nije se desilo u našim uslovima, znači u ozbiljnim trkačkim uslovima gde su najveći napori, gde su jači motori, nije se desilo da dođe do pucanja. Tako da recimo u standardu to može doživotna garancija se da za takav deo. Diferencijal je veoma važan za terenska vozila. Jedno od najvažnijih stvari. Najvažnije stvari. Estan, koja vozila treba apsolutno izbjegavati, znači gde najčešće pucaju diferencijali? U terenskoj vožnji, ne u vožnji za trke, nego u terenskoj vožnji, normalnoj terenskoj vožnji, za lov, za poljoprivredu i tako dalje, a odakle ih uzimate, gde su se najbolje pokazali? Najbolje su se pokazali, moram da kažem to, na Nissan Patrolu. Nissan Patrol je najzahvalniji, jer recimo, pored toga što ima izuzetno jake diferencijale, ti diferencijali su jako pogodni zbog samog prenosa koji je fabrički u tim diferencijalima, zbog samih zupčanika, pogodan je za mnogo vozila, i jako je pogodan zbog zadnje blokade, zadnje špere koju ima, koju mehanički se pali, to jest preko vazduha ide, ali
čovjek je pali kad poželi da uključi zadnju blokadu. Nije inertna, nije LSD, nije torzen diferencijal, nego je fiksna blokada kada čovjek to poželi. Također Mitsubishi Pajero nikada, to jest nikada, jer recimo rijetki su slučajevi da on ima problem sa diferencijalima, dok recimo vozila koja najviše kubure sa prednjim diferencijalom, čak i sa zadnjim manje više, ali prednji je onaj koji puca, su Suzuki Vitara, kada vozite standardnu fabričku izvedbu, i Opel Frontera 2.0, koja ima, Opel Frontera ima dva modela diferencijala, manji i veći, mi ih tako razlikujemo, ovi sa manjim su u bilo kom blagom terenu problematični i hoće da puknu. Da, Opel Frontera. A šta je s ovim drugim vozilima? Uopšte ne spominjete, recimo, ne znamo, Land Rovera? U principu oni sa konkretno, konkretno sa ovim problemom, ovaj problem nemaju. Znači, u principu da se slomi diferencijal, evo sad na ovim vozilima ovdje kao što je Navara, kao što je Touareg, kao što su D-Max i Suzu, čak se ni nama nije desilo da to uspijemo da vratimo. Znači, i mi koji vozimo ogromne gume, ogromne konjaže, ogromne preprahe na tim vozilima, nismo došli do ovakvog loma, a recimo ovaj diferencijal konkretno je slomljen u normalnom standardnoj vožnji za poljoprivredu, znači za jedno seosko domaćinstvo u našoj opštini. Tako da mislim da su to izuzetno fabrički jako loše diferencijale. Ali kad smo kod toga šta je šta, da vidimo šta je ono što terenaca treba izbjegavati, a šta je ono što je prihvatljivo. Dakle, na osnovu višedecenijskog iskustva, šta Peko Stanović, diplomirani inženjer mašinstva, kroz čiju radionicu nema koje vozilo nije prošlo, od Audije do Škode, naravno preko Lade i Suzua, kaže o tome. I odmah kažemo, Stanović izražava sopstveno mišljenje, koje možete da uvažite, a možete i da ne uvažite, to kako hoćete. Naravno, čovjek nema razloga da priča nešto što nije, jer šta god da kaže, kao surovu ocenu, ona nekom u tom svetu mora da se i ne dopadne, a to mu ne ide u korist. Ali je dečko inženjer, diplomirani, vanredno pametan i pošten, što mu je možda i mana. Dakle, da krenemo s ocenama od najgorih, pa da se polako penjemo da vidimo šta je to auto za seljaka. Izdržljiv, jeftin, da se retko kvari, da malo troši, da može da podnese teret i eksploataciju i blato i kišu itd. Prvi na tapetu nam se našao Tata Motors, Indijac, koji je kod nas jedino i po terencima poznat, ovaj konkretno i od Pekovog prijatelja. Evo, dakle, šta Peko kaže. Osim lepog imena, ovaj auto nema ništa dobro. Znači, malo je nama možda još otežano po pitanju nabavke delova. Sama popravka, bilo kakva, recimo pločice, paknovi za taj auto, nešto što je potrošno, što je normalno da se troši, mi nemamo gdje da nabavimo. Generalno isti problem je takav i za Mahindru. Mahindru čak i nešto i možemo da nađemo, ali opet su cene enormne. Recimo zadnji diferencijal koji crkava na Mahindri u nabavci bude oko 2000 eura, a tipa za Pajera, za neki ozbiljan auto, prvo to nikad nije crklo, a zatim i kad crkne to košta nešto smiješno. U ovom slučaju sada konkretno problem na ovom komadu vozila, prednja osovina, problem sa zglobovima, problem sa lokerima, sa kopčenjem prednjih poluosovina. Sada kada imamo toga, kada možemo da kombinujemo, mi to i mnogo lakše rešavamo. U ovom slučaju mi smo odradili kompletnu zamjenu prednje osovine, to jest u izradi je, znači u procesu je auto, kompletno da bi mogli da stavimo homokinetički zglob od nekog vozila koji imamo da kupimo, koji možemo da nađemo. Znači koristimo njegovu samu osovinu, stavljamo zglob od Nissan Terana. Ali ne znam, da mislite da je potate problem to što su, nema delova, što su delovi skupi, znači kažete su skupi delovi? Jesu, ako ih uopšte nađemo, budu ogromna cena. Ali smatrate da je to problem ili je generalno loše vozilo? Moram da kažem da je generalno loše vozilo. Zašto? Zato što na nekim malim kilometražama se dešavaju neke havarije od kvarova. Recimo u okrune zadnji ceo diferencijal, odnosno tanjirasti, to vozila sa 500-600 hiljade kilometra nikad se ne desi da urade. A ovdje se već to dešava, ne znam, na 100 hiljade kilometra. Jako loša limarija, sve loše. Mislim, ne mogu sad da ne ispada nikog da mrzim, ali jednostavno moram da kažem kako jeste. Šta god se uhvatimo, enterijer jako loše kvaliteta, jednostavno su niskobudžetno napravili taj auto. Verujem da je on u osnovi kada kupujete taj auto i na oglasima i uopšte novi salona, bude mnogo jeftiniji od tog nekog Hiluxa, Navare, L200 i slično. Ali s razlogom je jeftiniji, jednostavno pre ili kasnije ko ne plati na mostu, plati na ćupriji. Tako da uvek sa tim autom problemi, troškovi, moji lični savjeti izbjegavati u širokom luku.
Eto, neka se zabeleži da je inače ovaj Tata Motors ovde samo zato što je Pekovog prijatelja, pa nije mogao da ga odbije, inače Stanović maksimalno izbegava da ih uopšte radi. Ali ako je Tata Motors totalno razočarenje, makar je jeftin, pa neko možda kaže a šta ste poočekivali, ali zato je naš sledeći kandidat skup. Da li su Land Roveri terenska vozila ili nisu? Sa cenom koja ovako nema granice, oni su simbol luksuza, ali reklo bi se poreza na budale, koji do duše verovatno imaju para i da porez plate. Sigurno ste gledali mnogobrojne emisije na TV-u gde gomila poznatih voditelja isprobava Land Rovera i oduševljava se kako su dobri terenci, samo što su svi ti voditelji bili Englezi i onda ih po znacima navoda radi taj nacionalni momenat ako ih ne rade pare. A evo šta je realnost, a kada smo kod toga i da vidimo šta je sa Šveđanima, da li Volvo ima smisla kao terenski auto ili ne? Ko uopšte i kupuje tog Land Rovera? Ako ste žena i muž vam vozi Land Rovera, proverite ga vi s vremena na vreme, zna se da je taj auto magnet za sponzoruše, a i ako ga bude vozio kao terensko vozilo, ko bajagi treba mu za njive, proverite ga, možda je stvarno, ako mu treba za njive, da ne pogine čovek negde. U principu auto, kao auto, osim tog, da kažem, luksusa i toga, nikakve performanse u terenu, čak ja mogu slobodno da kažem i mogu i da potvrdim i da opravdam da i oni stariji Land Roveri u terenu nisu ništa pokazali. Veliki je kult napravljen oko tog auta, veliko je ime napravljeno, slično kao i Mercedes G-klasa, također ko sponzoruša auto koji prolazi, ali u terenu stvarno nemamo. Preteški su, preskupi su za održavanje, znači stvarno pričamo o nekim cenama enormnim. Ja sam opet zaljubljenik na njihov izgled i sviđaju mi se, to je sve okej, to su neki ukusi u kojima ne treba raspravljati, ali ne mogu da budem subjektivan, jednostavno moram da kažem da to je izuzetno loš auto. Loš auto za terenu. U kom smislu je loš, šta to znači? Recimo ovaj konkretno model je sa 3.0 TDV6 motorom. Taj motor je džene, ali opet ima probleme sa uljnom pumpom, trkava radilica. Radilica! To su izuzetno krupni problemi za takav auto. Recimo ovaj auto u osnovi, kad je bio nov, je koštao ozbiljno para. Znači, mogli ste da birate da kupite jedno ozbiljno domaćinstvo ili ovaj auto. I onda vam na 100.000 km zakove motor na radilici. Mislim, ja ne znam kako bi se taj čovjek osjećao u tom trenutku da se to desi. A dešava se, znači, to je sa onim 2.7 HDI Peugeot i motorom, taj motor u Peugeotu nikad crko nije, u Land Roveru crkava konstantno. Zašto? Problem je što je izuzetno velika težina ovog vozila. Ovaj auto je konstruisan da nema šasiju i onda su Englezi iz nekog razloga odlučili, ajde ipak da stavimo tu šasiju. I onda je to auto koji ima i samonoseću karoseriju i ispod toga šasiju. 2700 kg ovaj auto ima prazan, znači taj motor mora konstantno da vuče, ajde recimo 3 tone, znači plus minus šta vi tovarite, naravno oni svi imaju kuku, oni su napravljeni da budu tenkovi na putu. Ne mogu da kažem da nisu udobni na asfaltu. Na asfaltu su izuzetno udobni, dobri su za putovanja, osjećate jednostavno moć. Zato što su teški, da, su udobni, da. Ali potrošnja zato ide ko zna kako, znači nema granice. Sve drugo što bi, osim da. Recimo Range Rover Voga 2002. do 2004. gde je bio samo taj. M57 motor BMW-u, to je znači izuzetno dobar motor, malo pre smo ga spominjali, to je čak motor koji mi tražimo. Znači da ostatak, diferencijal, ne znam, vešanje na tom Range Rover Vogu, njega možda preporučiti ili ne? Njega mogu, ako bi recimo nekome koga volim preporučio da Land Rovera kupi, preporučio bi mu Voga. Ja ga inače baš volim taj model i sviđa mi se jer nije čist Land Rover. Znači u principu sviđa mi se samo zato što nije Land Rover. Da. Dobro. Koliko god to bilo kontradiktorno. Vi imate protiv Land Rovera, prosto. Ne, daleko od toga, mislim. To su stvari koje sve ovo što sam već pričao se dešavalo. Ja sam bio dobar sam prijatelj sa mnogim serviserima tog Land Rovera, bio sam i video mnoge havarije koje čak na nekom mnogo niskobudžetnom autu se ne dešava. Znači, recimo na nekom jeftinijem, imam ovde pored Volvo XC90, taj auto sada kada kupujete, recimo isto godište, da gledamo Land Rovera 2010 i XC90 2010 puta 3 je Land Rover skuplji. Ja vam garantujem da ništa neće da uradi Land Rover što Volvo neće da uradi. Znači, da. Sigurno to će da ispuni sve te kriterijume, ali opet, nemate prođe kod... Znači, auto za budale. Ja to nisam rekao, ali rečeno je šta je trebalo da bude rečeno. Ali nije ni za šta, kažete ni vešanjem, nije nešto specijalno, ni prenos. U principu ne mogu da kažem da, recimo imam modela, ovaj konkretno model je sa ZF-ovim 8HP menjačem. To je izuzetno dobar menjač,
Ali sve to kada spakujete na ovaj auto, šta ja najveću zamjerku imam? Recimo neke stvari koje moramo da kažemo da treba da se kupuju. Štopovi, te neke fizička oštećenja. Kada dođete da vi konkretno Range Roverov znak ili Range Roverovo krilo ili Range Roverovu haubu treba da zamenite, morate kredit da podignete da bi to uradili. Po meni je to suludo jer dešavaju se nezgode na putu, cepaju se farovi, dešava se u parkinu, u garaži, da se tako neko dođe problema i sad ja umjesto da kupim štop od 50 eura, ja moram ga platim 600-700 eura. Iskreno, ja koliko god para da neko ima, suludo je da se to plaća toliko. A interesantno, oni stari freelanderi, tako nešto se zove, je li to isto vredi nešto ili ne vredi? To stvarno ne vredi ništa. To stvarno, znači ovdje nešto mogu, pa voze ljudi svašta, ali ne postoji, ajde recimo ako isključimo Ladu Nivu kao terenca, najgori terenac ikad freelander. Znači od viskospojnica na kardanu, od prednjih diferencijala, od motora, apsolutno stvarno, znači ja nisam vidio nešto dobro na tom motoru, pristupačni ljudi se lako zalete i kupe taj auto jer je na jako niskoj ceni. Znači sad ih imate za 2-2.500 eura registrovan sa nekim problemčićem. Sad vi mislite problemčić kardan koliko to možda bude sporno. Taj kardan može da košta od 700-1.500 eura na auto od 2.500 eura vrednosti. Po meni suluda opcija, niti je terenac, niti je putnički auto, šta znači nije putnički auto. Recimo sada sednete, sa ovim bar možete idete brzo. Ajde neko ko voze brzo u vožnju, sa freelanderom ne može ni to. Dakle, engleski automobili 0 bodova, dobri samo za izbjegavanje i za servisere, ali možda i sponzoruše nisu ni tako lude, jer taj što ima para da održava Land Rovera, taj mora da je pun kao brod, mada možda je taj brod Titanic. Uostalom, šta pa Land Rover ima da se vozi, najbezbednije da ga negde parkirate, nije za njivu, nije za asfalt, to je auto samo ako vam nijedna ne bi dala ako ga nemate. Ali to je već neka druga tema, ne za poljoprivrednu emisiju, za poljoprivredu, dakle, Land Rover i Volvo apsolutno otpadaju. No ko je uopšte izmislio terensko vozilo? Amerikanci. Mada mi mislimo da jesu zapravo tu i tamo, samo što se kod nas odomaćuje izraz džip za bilo kog terenca. Ali sada će ovako neko reći, pa i ovaj Stanojević je zaređio, pa samo pljuje, te ovo mu ne valja, te ono mu ne valja, ništa mu ne valja. E šta valja i šta se pokazalo, o tome naredne nedelje. Poštovani gledaoci, evo vidjeli ste zaista lepe stvari, lepe teme, to je interesantno. A možemo to da vam obećamo za svaku narednu emisiju, koliko god možemo, a sigurni smo za narednu da će biti veoma, veoma zanimljivo. Vrhunske priče iz cijele Srbije i bukvalno sve od navodnjavanja, a to je aktuelno definitivno s obzirom na situaciju koja dolazi, pa nadalje mehanizacija, traktori, obrada, setva, pare, gdje će biti, šta će biti, uz to ne zaboravite, imamo poštovani gledoci i nadamo se, sigurno znamo za jedno ministarstvo će biti, a probat ćemo ovdje da malo nadoknadimo onu pauzu što smo imali, da imamo i dva ministarstva ovdje, pitanja gledalaca, pitanja poljoprivrednika, infrastruktura, putevi, kanalizacija, traktori, saobraćeni propisi, ramovi, džabe, podela ramova, dakle dok će to da traje, sve je to ono što imamo naredne nedelje. Šta je ono što nama najviše treba? Sad u ovom momentu to je kiša. Bez kiše mi smo ga ugasili da budemo tako malo profani, ali nažalost ta profanost dobro opisuje situaciju. Možemo da kažemo, naša šarmantna koleginica Ljubica sa Euronewsa, evo vidjeli smo je tu na Euronewsu nedavno, ali i dok smo snimali ovu emisiju je svratila i saopštila nam ovako neformalno da će utorak popodne, ona kaže 100% da bude kiša. Sad, da li možda zbog lepote ili zbog nekog drugog razloga, ali da je verujemo, da se nadamo da će zaista tako da bude. Kiša nam treba sada, neka bude evo Ljubica kao one dodole što su nekada bile, samo nek prizove kišu da konačno dođe. Kiša nam treba kao ozeblo sunce. To je veoma važna stvar i to je važnije od bilo čega da se to dogodi naredne nedelje. Pa posle ko živ ko mrtav, borit ćemo se dalje u nastavku sezone, ali bez kiše svi smo mrtvi. Poštovani gledalci, ovo je bila dobra zemlja. I možemo da vam kažemo za kraj, imate naravno našu Viber grupu, imate naravno našu Facebook grupu. Viber grupa je postala konačno onako kao što treba da bude. To su takve lepe diskusije, to su takvi divni poljoprivrednici, pa onda priča o tehnici, o mehanizaciji, o subvencijama, o jednom drugom trećem. Dakle, veoma, veoma lepa grupa, kulturna i fina prava grupa pravih domaćina, a to je dakle Viber grupa Dobra zemlja. Imate naravno isto tako najveću grupu na Balkanu, niko nema veću, a nema niko veću zbog toga što su svi naši dragi prijatelji od Triglava do Đevđelije.
njeni članovi, pa i naši ljudi iz inostranstva i tako dalje. To je naravno Dobra zemlja na Facebooku. 200.000 ljudi prati tu grupu i razmenjuje svoje iskustva na taj način. Vrlo smo tu rigorozni da to budu zaista samo ljudi koji su sa Balkana, iz Evrope, nema spamova i ostalog i koji se zaista interesuju za poljoprivredu. Poštovani gledalci, imate naš broj telefona 061 17 57 872. Imate ga ispisano dole. Zovite slobodno tokom nedelje da vam kažete vaše muke, što su uglavnom i dešava. Ljudi nas najviše zbog toga i zovu. To je takva realnost, da kažemo. A naredne nedelje nas čekaju sve mnogobrojne teme od malina do navodnjavanja, od lepih prizora do manje lepih prizora, od uspeha do prevara. Taj ko je mislio da ćemo mi da stanemo, nema šanse. Biće o svemu tome reči i naredne nedelje. Do nove, dobre, sve bolje i bolje, a već veoma dobre zemlje. Želim vam sve najbolje i već idemo i na snimanja. Doviđenja i vidimo se.